Darko, ovako je, pored nas je engleski poenter. S obzirom na to da nismo još uvek imali u emisijama ovu rasu, molim te da nam je malo približiš, da kažeš neke rasne odlike, osobine ovako same rase, pa ćemo onda na kraju malo i o baš njoj pričati. Pa to su engleski poenteri kojih ima u nekoliko varijeteta. Znači, kao što ste videli na štencima, ima crnih, belih, pšenično-žutih i tako dalje. Možda se pojavljaju znači više. To su psi koji imaju marku i služe kao lovački pomoćnici. Znači, oni su tu da pronađu lovcu, lovinu i da sačekaju, znači da stanu u stav koji se zove marka i da sačekaju lovca da dođe, znači da odstreli tu divljač. Da li je teško naučiti psa da markira? Ti si nam onako malo i napomenuo, onda je to njihova urođena karakteristika, ali opet da li to zavisi i od ličnosti samog vlasnika, da li će tu urođenu karakteristiku razvijati? Naravno, pas se mora kao štene, oni svi uglavnom imaju urođene osobine, ali je bitno da li mi to na vreme probudimo. Znači, ako se ta osobina probudi u tom psu i ako on ima lovački gen, on to radi. Ako nema, onda to vam je kao na fudbalu. Ili zna da igra ili nema. Ili ima talenat ili nema. A u svakom slučaju, s obzirom baš na tu rasnu predisponiranost i na neku upotrebnu vrednost ovih pasa, da li se oni preporučuju samo kao ljubimci, gde se baš taj talenat i neće razvijati? Da li ovako po tvom nekom iskustvu može da ga nabavi neka porodica sa decom, ali bez namere da ga vodi u lov i da radi s njim? Pa vidite, to je jedan jako veseo pas i razdragan. Ja ga svakom preporučujem u porodici zato što vole decu, vole da se igra. Kad izađe napolje, hitro trči, rado se vraća, razdragan je. Nežan je prema detetu, što je jako bitno. Znači, svakom bi preporučio, bez obzira da li lovi ili ne lovi. To nema nikakve veze. Pas je za kuću, za decu, za sve. Samo ga možda ne bi malo preporučio za stan, pošto je to ipak lovački pas koji voli širinu, malo veće dvorište. Inače, mada može da se drži u stanu zato što nema žlezde, ne osjeća se, jako je čist. Mislim, pas kao pas je idealan za jednu porodicu koja ima malu decu, koja ne mora se boji da će se nešto... A da li je potrebno stalno ga istrčavati ili ovako jedno veliko dvorište, pa je to njemu sasvim dovoljno? Pa kada je pas lov... Mislim, pričam ako ne ide u lov, ako ga, na primjer, porodica nabavi. Nije potrebno, dovoljno mu je veliko dvorište, on... On je non stop u pokretu, to nisu psi koji ono, leže, koji su onako mrzovoljni, to on je non stop u trku. I voli da trči, to mu je i odlika, znači jako specifično trči, on se sav kao ona, kao gepard, kao ona čita, on se tako savija kad trči, znači jako je lep, dok trči lepo ga je gledati. Ali ništa nije na nas lajao kad smo ulazili, vrlo, vrlo prijateljski. Evo, ova kuja je majka štenaca koje smo malo pre videli. Ona je toliko uopšte nama pustila i da se igramo sa tim štencima. Uopšte nije bilo nikakve doze straha ili kod nje besa. Pa dobro, ona ima malo poverenja u nas da ćemo mi to zaštititi. Ali inače je to lovni pas. Na njemu se ni ne traži da on, šta mislite kad dođete u lov, pa 10-15 lovaca, on ne sme da pokazuje agresiju ni prema psu, ni prema kolegi lovcu koji je sa nama u lovu. Reci mi, da li su oni skloni nekim posebnim bolestima? Šta podrazumeva nega, baš njihova? Pa nisu nešto skloni bolestima, samo je redovna ishrana, vitamini, naravno, možda su malo osjetljiviji na zimu, ali to se reši sa malo slame, sa malo zimi se oni ušuškaju i nikakav problem nemaju, kao što vidite. Ja je držim na polju, nikakve uslove, ja nemam nešto posebno. Što se tiče mrvice, je li to sad pravo ime? Evo sad zovemo mrvka, mrvica, svakakvi nadimci. Predivna jedna priča njena. Šta je to bilo? Njeno pravo ime je Dunja. Ali je ona bila štene, u stvari moj prijatelj, ja, Mavko, što kaže Veljko, to je naš kućni prijatelj i mi smo stalno zajedno i kolege smo lovci. On je otišao da kupi ovakvog jednog psa, jedan primjerak. I... Ovo je bilo štene koje je bilo najmanje, najsitnije, da ne kažem da ga je i odgajivač već otpisao. Naravno, nećemo reći koji, pošto bi vam morao platiti reklamu. On ga je bio otpisao i on nije verovao da će preživjeti. Znači, njega je bila, nekih pas ga je bio verovatno ujeo i onda on nije mogao da jede, on je bio pod otokom, malo je zakržljao, mršav, izgubio je i tečnost i volju za životom. I tu je moj sin video to...
čudo malo koje je prišlo i on ga je uhvatio i dok nismo izašli sa tim psom iz odgajivačice, on ga nije pustio. E, kad smo došli kući, onda su došli problemi, znači hranjenje na špric, lečenje, vitamini, da se to izvuče, da se ona vrati, da stigne svoje vršnjake. Evo, uspjeli smo. Je, ali savršeno izgleda, a kućići sve jedan lepši od drugoga. Pa da vam kažem, mi smo ponosni na to što smo, da ne kažem, od ničega napravili nešto. Yes. I nama je ona i kućni ljubimac i drugi prijatelji, mislim, ona nema cenu. U ovom dvorištu ona nema cenu i niko ne može da je kupi, zato što je voli moj sin. I to je najveća odlika. Išla ona u lov, ne išla, kao što vidite, ja imam još jednog psa, znači koji ide mnogo više u lov. Ona se čuva kao, baš to što ste rekli, kao kućni ljubimac i kao neko s kim se moj sin igra. Dobro, ali molim te, nemoj da zadržiš sve kučiće, neka budu i kučići dostupni s obzirom na to da su jako lepi. Kada je najbolje uzeti kuće? Pa kučići su sad u trećoj nedelji. Znači ima još jedno tri nedelje će biti kod nas sigurno. Posle toga su dostupni, naravno nek se javi vašoj redakciji ili nek se vama obrati to, da što kaže, ovo je ovako spontano, malo ste prošli pa ste nas videli. Da. Dobro nam došli u ovom dvorištu vas. Očekujemo, dođite nam ponovo da obiđete, da vidite kako je za koju nedelju. Moramo sad da ih propratimo. Kada ste stvorili niš čega nešto ovako lepo, moramo da pratimo kako kućići rastu. Naravno, uvek ste dobro došli i uvek je emisija koja se bavi životinjama. Koja se bavi životinjama i koja potencira na to da ljudi drže životinje, jer svako ko voli životinju, voli ljude. Znači, to je najbitnije da, evo, upoznali smo još jednu rasu. Tu imamo još jedno, ako hoćete da vidite. Veljko, ovo su tvoji kučići. Da. Ti si rekao da se ti brineš o njima. Pa kako se brineš? Brinem se, mažem ih, čuvam ih, sve radim, premrstam ih, sve da su u leglu kučića. Oni su stari oko dve nedelje, ali svi su progledali? Da. Svi su pogledali, to je ovaj crni i ovaj bijeli. Ti si njima dao neka imena, pošto ih voliš pa im tepaš. Dao sam im imena. Ali ovaka neka iz tepanja. Jel ih zoveš Srećo, Kuco, kako ih zoveš? Srećo, Kuco, zovem ih tako malo, iz tepanja. A što se tiče mame njihove, kako ste nju doneli? Mamu od kućića. Kako, šta, to je jedna onako interesantna priča. Kako je to sve bilo? Bila je mala. I onako, Marko, ja i ta Darko, doneli smo je i Marko je kupio isto takvu. Što doneli, Dana je hranila na špric, ono, vode, mlijeka. I onda ja ono joj pomagao, ono, čuvao je sve ono, radio i vidio kakva sada. Aha, divno. Znači, ja volim, ja je ovako iz Stepanja, ja nju zove Mrvkaca, tako, kao Mrvka. E ti jako voliš životinje? Da. Ali najviše pse, a mačke? I mačke. Reci mi, kako se snalaziš? Ipak to su dva odrasla psa, pa ti i kučići. Je li to za tebe puno obaveza? Ti imaš samo 5 godina. Nije to za mene puno obaveza. Ja samo ih igram se sa njima i telam ih ono kao to. Da se treniraju malo. Ja ih onako telam, gulikam i ponekad i udalam. Da, a ako pas treba nešto da posluša, pa u svakom slučaju je potrebna neka dresura. A reci mi, mama od tih kučića, kada ste doneli, ja sam čula da se ti nisi hteo odvojiti od nje. Je se na tebi nešto posebno dopala? Još kad je bila mala, znači, ja sam je mazila i pazila. Znači, to je bila moja kelosa. Vidite kakav je sada. A jako si ponosan, pa divne. Ona svašta zna. Evo, nešto je tata tu pokazivao, zna da nađe divljač, da stane, da pokaže, je li tako? Tako je.
I jednom je se on ulovi tako uvek išla to sa Darkom. Mm-hmm. Jednom sa mnom i ovaj kir koji je tamo. Mm-hmm. Znači... Jesi ti kad išao u lov? Jela sam išla kad je Darko išao sa Mirkom. Mm-hmm. I ona se dobro pokazala? Nešto dobro se pokazala i ona pliva kod vodu i tako. E, ali reci mi sad kad dođu neki tvoji drugari da se igraju s tobom, ili se oni uplaše kad tako vide pse u dvorištu, ali oni misle da su oni strašni? Ne misle. Ne misle, ne boje se. Moj drugar se navikao na njih. A oni, jel laju psi kad dođe neko nepoznat? Ma ne laju, ako vide mog drugara. Ade Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. Ade Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan. Najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije. Pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza. Izrada profilisanih limova po slici. Dostava na kućnu adresu. Velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo. Ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Ovo je nemački kratkodlaki ptičar, njega smo prepoznali, vrlo mlad pas, ali imaš dosta ambicije u vezi sa njim. Pa imam, da, otac mu je iz uvoza, inače to je sin od Scott von der Ziste. Pas ima mnogo dobru genetiku, majka isto iz uvoza i planiram da ga vodim na izložbe, samo malo da, što kaže, dođemo do vremena. Pošto sad imamo ove kučiće pa ne možemo... Da li se treba sa njim raditi, ako ga vodiš na izložbu, on može također i da posluži nekoj svrsi lovnoj za koju je nabavljen? No, pa njemu je prva i osnovna svrha lov, a izložba je sada da se pokaže da imamo lep primjerak psa. Ne, ja sam mislila, mislim to se podrazumeva što si rekao, logično je, nego sam mislila ukoliko će on ići već na izložbe da ne bi trebalo da ide na lov, odnosno ne bi trebalo da ide u lov, da ne bi se povredio tamo ili ne znam, nešto slično. Pa neće se povrediti, on ovaj, to voli. Znači ja kada obučem zeleno odelo ujutru, znači on zna gde idem i to njega odvesti ovaj, dođe reksa. Njega otići u lov bez njega, to je kao bez puške otići. On je sastavni deo toga. Koliko je on star? On ima godinu i pol dana, on nije star uopšte, to je mlad pas. A kod tebe od malena ili odnedavno? Od mene je od jedno petog meseca, znači od malena. Ja sam... Kako se pokazao? Vrhunski. Znači, zato mi kažem, ja ne mogu bez njega da odem u lov, pošto lov bez njega nije lov. A kad sad uporediš te dve rase, imaš priliku da ih posmatraš zajedno. Ipak, koja je za nijansu, po tvom mišljenju, onako bolja, poslušnija? Pa poslušnija je ova rasa, znači pointer. Pošto je Nemac i tvrdoglav i malo je krut, znači, ali je zato Nemac univerzalan pas. Znači, sa njim se lovi od prepelice do zimskih lovova. Znači, ujedno može da tera i krupnu divljač, svinje i sve živo. Znači, ovo vam je jedan od najuniverzalnijih pasa u lovu. Znači, ljudi to tako kažu. A on nije ljubomoran ovaj kučiće? Ne. Pa ona je odrasla uz njega i onda to je, oni su i jedno pored drugog i kakvi. Možemo, ja njega bez problema puštam i neće da dirati. Jelena, ti si kao obrazovana žena veoma svesna interakcije između dece i između životinja, pa ste zato vaše malom Vuku nabavili zeca. Kako je došlo do toga? Jel te puno ubeđivao? Pa do toga je došla za palanačku slavu 7. jula. Išli smo s njim na slavu, suprug Vuk i ja, i gledali smo šta ima, hteli smo nešto da mu uzmemo. Međutim, on kad je video kavez, životinju, on se nekako zaljubio i stao tu pored kaveza i jednostavno taj mali zeka je prišao njemu i počeo i da ga mazi i jednostavno nismo mogli da se odvojimo od kaveza, tako da smo se ono konsultovali šta ćemo, hoćemo uzeti, nećemo, i na kraju smo se odlučili da uzmemo. I sad svakim danom sve više i više ta ljubav raste i osjećaj taj za tog zeca, uopšte za životinje.
S obzirom na to da Vuka znam bukvalno od rođenja, ja primetim veliki napredak. On je toliko lepo govorio, zeko, zeko, dođi, sve se onako potpuno oslobodio u toj interakciji sa životinjom. Da, jeste, sad čak mu i priđe i pomazi ga, čak ima slikovnicu koja ima kao životinje, pa onda da oseti dodirom, da ga mazi. I on tako uzme pa ga mazi, viče ziko, ziko, i priđe mu, može, on ga čak može i uhvatiti, ja se bojim, ne smije. On njega izvadi iz kutije i on njega hrani, kao što vidite, i voli jako da dođe da ga vidi, i kogo dođe on vuče za ruku da pokaže svog zeku. To je mene iznenadilo, ta neka velika i mogla bih i reći i nagla socijalizacija deteta. Ipak je Vuk mali i ipak smo mi na neki način i nepoznati i cijela ova situacija, ali on je bio toliko srećan što smo došli zbog njegovog zeke, eto da smo oduševljeni. Da, da, jeste, jako je srećan zbog zeke i svima pričao o zecu. Zanimljivo je, prvi put kad je video zeca, on nije znao da kaže zec. I kad smo mi rekli zec, i onda on zeka, zeka, i ostaje zeka, i kad god negde idemo i tako nešto idemo da vidimo zeca, onda on zeka i odmah se diže, seti se njega i odmah ide da ga vidi. Ti si odrasla sa psima i je li ovo neki prvi tvoj susret sa zecom? Pa moj lično jeste. Volim životinje, ali on je, baš pokazuje veliku ljubav prema životinjama. Ima gumene životinje s kojima se igra, svejedno zna da izimitira kako kaže. Neki zna čak i da kako se zovu, ali jednostavno pokazuje tu ljubav prema životinjama. A vidiš kako je on sada human, on bori se sa kukuruzom kako bi njegov zeka jeo. Jel nije ljubomoran na zeku? Nije uopšte ljubomoran, i čak i dolazio i drugar njegov koji je 12 dana mlađi od njega da vidi zeca, i on nije opustio ga je da ga mazi, da mama njegova uzme zeca. Čak što više sve vuče i svima hoće da pokaže i podeli tu radost sa njima. Pa možda, eto, jedinac je, ali opet lepo ste ga usmerili, nije nešto ni škrt, ni sebičan. Deli ljubava, mi sad vidimo, ovi uzvici su samo posledica jedne borbe kako bi zeka jeo. Da, sreće, evo zeka će da ruča kukuruz, lepo mu Vuk sve to sprema. Čudi me da zec nije predebeo s obzirom na ovu količinu hrane koju on njemu daje. Pa dobro, rano je još, ko zna, možda će se malo razviti još više. Ja pretpostavljam da to tebi nije jednostavno održavati životinju u stanu, i sa tim se i susreću svi vlasnici, ali ipak za ljubav deteta si to pretrpela. Pa šta sve podrazumeva nega zeke? Pa nega zeke podrazumeva prvo da mu se redovno čisti prostor, da je sve čisto, redovno da se menjaju novine, hartije. Nabavili smo mu sad kavez, čak i mislimo da ga prebacimo u kuću gde ima dvorište, pa da obude i malo i na otvorenom i na zatvorenom, to ćemo još da vidimo. Da li ćemo ovde staviti kavez ili ćemo ga odneti. Kavez je veliki da ima prostora da se kreće, ali Vuk je jednostavno navikao kogo dođe da kaže tu, zeka, da ga vadimo iz kutije, i tako on tuda da šeta. Mislim, on je dobar, neće on ništa, ali jednostavno on i piški i kaki, i onda i zbog njega ne možemo baš tako da ga pustimo da se kreće. Zahteva samo jednom u toku dana da se nahrani, što možda nije ni loše da dete stvara neku naviku i da im prosto taj osjećaj za obavezu da tako nešto treba da se radi, osjećaj da postoji živo biće, da to nije igračka. U početku su ti dodiri bili jako bolni za zeku, i zeka je bežao, bila je i dlaka, bila je i štipaljka da se krene za uvo, ali uši, ali sad je sve bolje i bolje komunikacija. S obzirom na to da si ti plomirani bibliotekar i da si praktično čita život među knjigama, da li si i Vuku izabrala neke knjige sa tematikom životinja? Da, Vuk ima. Uglavnom sa tematikom životinja. Samo još uvek nije počeo da se interesuje, sada on nešto lista, još uvijek je to malo žvakanje, malo opipavanje, čupanje, ali voli da pokaže i da oponaša i sve. Upoznajemo se i sa knjigom i sa životinjama. Jel, divno je što nisi imala predrasudu tipa, ja sad će mi biti dlaka po stanu, sad je opasno da dete proguta dlaku. Da, nisam što se toga tiče, nisam, i više sam bila za zeca nego za papagaja. Nekako mi, i nije, za papagaje nije nešto pokazao neke simpatije, za zeku se uhvatio i gledao je ga i morali smo ga uzeti.
Ali baš me čudi više za zeku nego za kucu ili macu. Pa nije bilo kuce i mace prisutne. Da je bilo, imala bi to. Ko zna. To ne znam kako bi se s tim izborili baš ovako u stanu na maloj terasi. Tako da... Ali vidiš, svi komplimenti i za tebe i za njega. On se sad ovde može satima zabavljati. A da, on voli tu da se igra, da se zabavlja i zabavljaju se i baba i deda. Pošto oni najviše vode brigu trenutno o njemu, ali Vuk je tu da sve proprati. Miloše, s obzirom na to da si ti veterinar, hajde sa tog nekog veterinarskog aspekta malo o bolestima zečeva i kako ih najlakše prevenirati, a pod uslovom da nam je zec u stanu. Pod uslovom da nam je zec u stanu, treba prvenstveno da se izvrši jedan zdravstveni pregled kao ljubimca, videti da li taj ljubimac ima neku bolest. Znači, pregledati mu vidljive sluznice, uši, dlaku, kožu, da nema kakvih promjena i bezbjedno može doći do stana. Samo sekund, kad si rekao pregledati, da li mi kao laici možemo sami da izvršimo taj pregled ili moramo da ga odvedemo kod stručnog lica? Možemo li mi sad, na primjer, uzmemo uvo njegovo pa ako pogledamo te boje? Kao laici možemo da primetimo, hajmo reći, okom, što se kaže, da li ima nekih vidljivih promjena. Znači, to je reći ćemo aspekcijom. Međutim, za nešto više ćemo odneti ga kod veterinara i koji će mu dati preventivno, sve se životinje znamo vakcinišu, zec u ovom slučaju prima protiv miksomatoze. Znači, vakcinu jednom godišnje, u starosti od 3 meseca, pa onda jednom godišnje. A mnogi vlasnici baš nisu i upoznati sa tim da zeca treba. Pa da, pa da treba zeca. U nas je, nažalost, kunićarstvo jako malo zastupljeno, ili drže kuniće zbog drugih namena. Retko ko će ga držati zbog društva deci. Kuniće su zahvalni, zato što malo jedu, njima treba malo zrnevlja, malo trave i to je to. S tim da treba voditi jedinu higijenu svakodnevno, hajmo reći. Da se ne bi zec osetio, treba neki kavez koji će biti lako za održavanje, jednom nedeljno koji će se moći i oprati. I tad neće biti problema i neko mesto gde će on biti u nekom ćošku, da neće biti na udaru, hajmo reći. Jer ipak je on živo biće, nije kao igračkica, da se ne bi više. Mala deca, da, a mala deca onako kroz priču ih upoznati i naučiti sa osnovnim stvarima. Ti si već počeo da govoriš, pa sam te ja prekinula o bolestima zečeva. Koja je prva vrsta to zeca? Da je to patuljasti zec ili kunić? Eto, kao laik pita. Patuljasti zečevi. Znači, hajmo reći, neće rasti više od ovoga. Znači, to je ono zahvalno, ne ono kad vam neko proda patuljastog zeca, pa ne raste do 5 kila. Znači, ovaj neće, nije novozelandski bili. Patuljasti, mislimo da je lavlja glava, videli smo da je ženka, tako da ćemo je naći verovatno i drugara. Ako dozvoje roditelji. I bolesti koji su popratne, imamo zečije boginje, zato se vakciniše na miksomatozu. To nije bolest koja je prenosna na ljude, na zečeve pogubna ako obole. Zato je ta vakcinacija obavezna. I primete se boginje po ušima, pa se zato nazivaju boginje, zeče boginje. U principu ostale stvari, zečevi su dosta otporniji. Samo se trebaju redovnom higijenom i brigom, znači neće biti problema. A da li postoji mogućnost, kao što mi imamo tako neka iskustva sa vlasnicima, mi pitamo da li ste vakcinisali zeca, kažemo kakvi, ne postoji nikakva vakcina za zeca, ili pa da, pa evo sad si nas upoznao sa tim, ili na primjer vlasnici kažu, moram da kupim, ne znam, 300 komada te vakcine zato što se prodaju nekim velikim paketima. Da li vlasnik može da traži pojedinačno vakcinu? Vlasnik ne može da traži pojedinačno vakcinu, vakcina može jedino, ne, vakcina jedino može da se u veterinarskim stanicama ili ambulantama nabavi da je stručno lice aplicira. Znači, ne može neko doći sa ulice, hajmo reći, i dati vakcinu zecu. Oni su mali, osetljivi, igle moraju biti veoma tanke da ne bi došlo do nekog povređivanja. Tako da, vakcinisanje je obavezno. I uvek morate voditi računa ne samo zbog zdravlja životinje, nego i zbog vašeg zdravlja.
isto kao kod drugih ljubimaca što se daju tabletice za gliste, tako i kod zeca možemo dati granulice da bi izbacili eventualnu opasnost do vaše dete, odnosno vi sami ne budete inficirani sa glistama, tako da se preporučuje čišćenje na crevne parazite. A na koliko to? Pa kod zečeva možda na nekih 6 mjeseci, ne treba ranije, pošto su same te tablete same po sebi toksične, da ne bi predozirali zeca nekim toksinima, bespotrebno, znači, ajmo reći, mart i oktobar. To je taj neki prelaz i hrane i vremenski intervali, znači sasvim je okej. Okay. Što se tiče hrane, Vuk nam je pokazao čitav asortiman, ovo je kao neka... To je peletirana detelina. Pa da, to su peletirane najjednostavnije u nekom sušenom, hajmo reći. Ima i deteline lucerke, verovatno ima nekog suncokreta isto i izbalansirane zbog minerala i vitamina. Hrana nije ona prosta trava. S tim da Vuk je nabavio i kukuruza i suncokreta i kao mali pravi farmer sa dečije emisije neke. Da, on je svog zeca obezbedio. Sad, što se tiče ovog zeleniša, mnogi vlasnici ne daju odmah kad uberu, nego ne sme da bude rosno, pa mora malo da uvene. Ali to je istina? Pa, da malo uvene, ne znam, kad je zec u prirodi, ili čeka da uvene, ili, mislim, ajmo malo logikom, ili, najbolji su mi ti vlasnici ili novi roditelji, što isto tako nazivamo popularno, koji po knjizi sve ili porekli su. A logiku ne upale. Znači, treba nekad i logiku paliti u mnogo svemu i onda ćemo na taj način vidjeti da zec može jesti kukuruz sa klipa, ne mora biti mljavenu prekrupu, odnosno mi može jesti maslače koje ćemo friško ubrati, jer on će u 10 sati rosa već spala, tako da, ajmo reći, a niko neće ustati ujutru 6 da bi brao, realno, tako da. A reci mi, ako to sve stoji pred zecom, da li on sam zna kad je sit? Imali smo situacije, znaš, već ono sa glodarima, sa onim zamorcima. Pa da, oni prosto ne znaju. Oni je, na primjer, zečevi kao zečevi nemaju te vrećice gde će gurati hranu kao glodari. Znači, nema vraćanja hrane iz tih nekih kesa, pa da on opet gricka. Nego on će uzeti koliko mu je potrebno. On uvijek ima na raspolaganju svežeg maslačka u ovom trenutku, pitke vode i zrne. Kad je gladan, on će uzeti, kad ne. Bitno je samo ne iscrpljivati životinju i ne ono tipa sad malo, pa nikako. Nego ponuditi i obično ostaviti za početak malo da primetite da li on tu hranu želi uopšte da jede. Nije poenta napuniti činijicu i onda tom činijicom biti ono kao pa nije ništa jeo. Nego malo staviti i vidjeti aha, on to hoće jesti i onda mu davati tako nešto. Što se tiče dodatih vitamina, da li ima dovoljno u ovom asortimanu hrane ili treba neke posebno? U ovom izbalansiranom obroku, hajmo reći, koji je kupljen u trenerskoj stanici ili u pet shopu nekom, postoji dovoljna količina. Međutim, kad zečevi jedu sveži maslačak, mogu svežu mrkvu, dovoljna količina je dovoljna za... Ne treba nikad preterivati. Pošto pogotovo što je leto, proleće i leto, ima dovoljno i sunčeva i zraka i on je na otvorenom i... Znači, nema potrebe sad za nekim preterivanjem. Da li se zec četka, češlja, kupa? Ne. Može se on četkati pomalo, ali kupati ne. Nema potrebe. Ostavi se u posudici vode, on će se očistiti sam. Ali nije pravilo kupanje zečeva. A kako je pravilno uzeti zeca? Da li ga boli ako se uzme za uši ili s obzirom na to da je to ljubimac detetu? Znači, iza vrata ima ovaj jedan deo kože gde se može podići i on će kukuruza. Znači, iza vrata. I fiksirati uvek kad se uzima prednje noge i zadnje. Znači, neće zeka nigde pobeći sad. Znači, nećemo ga maltretirati puno. Za uši ne preporučujem nikako, zato što... Zato što ga boli? Pa i zato što ga boli, zato što su njemu uši receptor za sluh i one su strašljiv kao zec. Ima ta neka, ajmo reći, narodna. I sad kad bi mi njemu oštetili to njegovo strašljiv kao zec, kako će on dalje? Yes. Evo, Vuk je. A ako ispoštujemo sve savete, ako očistimo zeca od gliste, ako ga vakcinišemo, znači nema šanse da nam nešto prenese ili, na primer, nešto preko dlake, ako je čisto? Nema. Pa nema.
Mislim, znamo, svi smo osvešteni. Lijepi Zika, lijepi. Lijepi, lijepi, lijepi. Mi njega učimo kako pravilno treba uzeti, on zna da je iza vrata. Pa redovna higijena i to je to. Znači, kao što bi mi radili redovnu higijenu, tako Zecu omogućiti da živi u čistom i nema potrebe i straha za ostale stvari. I one predrasude tipa progutaš zečiju dlaku, nešto se desi, to apsolutno nije tačno. Šta će se desiti? Ali znaš da pričaju ono. Znam, ali volio bi da vidim tome kome se desilo nešto pa da nam kaže šta se dešava. A to babe znaju. Pa babe sve znaju. Pogotovo ove sa klupe.